najpre potrebno da za realizaciju bilo čega imate najpre ideju šta vi želite da uradite, da postoji konsenzus i saglasnost za realizaciju te ideje i onda ulazite u proceduru koja se zove dobijanje građevinske dozvole. Naravno, ona podrazumeva da imate rešene imovinsko-pravne odnose, odnosno da imate objekat, zemljište ili prostor na kome želite nešto da gradite, rekonstruišete, sanirate i tako dalje. I nakon toga se ulazi u proceduru izrade projektne dokumentacije koja podrazumeva najpre izlazak geometra na licu mesta, obeležavanje prostora, rešavanje neke imovine ako ima problema sa parcelama, objedinjavanje, cepanje, deljenje parcela i tako dalje. I naravno izrada projektne dokumentacije koja u nekim slučajima može da bude jako zahtevna i obimna, pošto kada kažemo projekat, to jeste neka dokumentacija, ali ona sadrži građevinsko-arhitektonski deo, sadrži deo koji se tiče elektroinstalacija, mašinskih instalacija, protivpožarne zaštite, sada smo dobili i energetsku efikasnost objekata i tako dalje kod nekih projekata, projekat tehnologije. I na kraju kada vi sve to, kada uradite projektnu dokumentaciju, dobija se građevinska dozvola, saglasnost od protivpožarne policije, saglasnost od svih javnih preduzeća, uslovi na koji način ćete projektovati, od vodovoda, telekomunikacija, elektrodistribucija itd. itd. I taj proces za ozbiljne objekte zna da traje dosta dugo. Recimo, mi smo za zatvoreni gradski bazen rešavali dokumentaciju u nekih 3 godine, ja mislim. I kada sve to završite, ta projektna dokumentacija može da stoji ili će se odmah realizovati u zavisnosti od sredstava, da li ih imate ili nemate, i onda ulazite naravno u proceduru obezbeđenja materijalnih sredstava za završetak te neke vaše ideje. Naša neka vodilja u prethodnom periodu jeste da za realizaciju te naše ideje pokušamo da pronađemo nekog partnera, da li je to određeno ministarstvo ili Evropska unija, prekogranična saradnja, i na taj način da taj projekat realizujemo sa mnogo manjim sredstvima. Tako, evo, ako se vratimo kod regionalne deponije, donacija Evropske unije je bila 3,4 miliona eura, milion eura od Ministarstva zaštite životne sredine, i ulog lokalne samouprave je bio 500.000 eura, to znači nekih 10% je bilo naš ulog.